Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste, pozitivna stvar, lepo je da ovakoj godini snimimo, evo i to na samom kraju žetve u Vojvodini, neko ko obično što se skida prvo, on je skinuo poslednji, ali bitno je da ima efekta i da ima pogotovo finansijskog efekta. A gde je finansijski efekt? U ratarstvu. Kasnije ćemo govoriti i o povrću, i o voću, i o junadima, i o svinjama, puno informacija nas čeka do sada, ali finansijski efekt u ratarstvu, imat ćemo inače priču o kombajnima, varijatorima, setvi, žetvi, kako god, setvi još ne postavljaju, ali bit će i to. Ipak, sa nama ovdje u studiju, pravi stručnjak, čovek koji prati šta se dešava na tržištu žitarica, gde su par u ratarstvu i da li će biti para u pšenici. Sa nama ovdje je direktor žita Srbije, stručnjak i analitičar, gospodin Vukosav Saković. Gospodin Saković, pa evo kad dođe ovo doba godine, vi već sva pitanja, vi znate, tako da mi ne moramo to ni da postavljamo, nas interesuju odgovori. Ono što svaki poljoprivrednik želi da zna, i da razmisli o tome je šta će biti sa cenom pšenice, da li čekati, da li prodati, šta raditi u ovom momentu i za koji novac? Pa mi smo imali jednu specifičnu godinu kada je pšenica u pitanju, od setve pa na ovamo sa puno problema i na kraju smo dobili jedan prosečan rod, ali sa veoma velikom razlikom u kvalitetu. Raspon u kvalitetu kao skoro da se ne pamti u prethodnom periodu. Znači imamo i kvalitetne pšenice, ali imamo i dosta pšenice koja je samo za proizvodnju stočne hrane. A i tu neki parametri čak ne ispunjavaju i taj kvalitet. Posledica takvog kvaliteta jesu vremenske prilike, ali posledica takvog kvaliteta jesu i sami proizvođači. Naime, ako iz godine u godinu sejete pšenicu sa tavana, ako semenska pšenica učestvuje sa manje od 40% ukupnoj setvi, onda postoji ta opasnost ako je godina bila loša kao prethodna po pitanju kvaliteta, da se to odrazi na kvalitet i ovogodišnjeg roda. Zbog toga bi posebno trebalo povesti računa o setvi narednoj koja će jako brzo doći i gde bismo što manje trebali sejati pšenice koja je skinuta, merkantilne pšenice sa njive, gdje bismo što više morali povesti računa o kvalitetu. Da. Pa evo, gospodin Sakoviću, ali što ja to volim da kažem ponekad, žene i deca se vole iz ljubavi, a pšenice se seje zbog para. Tako da, šta ćemo sa cijenom pšenice? Da li se ona sad ustalila? Da li mislite da će da raste? Da li mislite da će da pada cena pšenice u ovom momentu sada na berzama? Kako stoje stvari kod nas? Kako se to razvija? Pa u svakom slučaju, još pre mjesec dana imali smo najskuplju pšenicu na svetu. Naša pšenica je dostigla bila, odnosno prešla 24 dinara za kilogram, što nije bilo u junu zabeleženo nigde. Danas normalno ne može se održati posle žetve na takva cena, ali i dalje imamo dosta visoku cenu. Cenu sa kojom nismo konkurentni na velikom međunarodnom tržištu, ali cena koja je na neki način mala za naše proizvođače ili oni je bar tako doživljavaju kao da je mala. Da, ono što je izvesno, to je, koja je to opšte cena sada? Pa evo, danas se pšenica prodaje od 17 do 18,80 dinara u zavisnosti pre svega od kvalitete. Ni za jednu cenu ne možemo reći da je konkurentna na međunarodnom tržištu. Naprosto cene su na međunarodnom tržištu niže. Ali ono što je sigurno kod nas da će cena dobre, kvalitetne pšenice imati jedan uzlazni trend, da će ona biti veoma tražena i da će kako vreme bude odmicalo verovatno imati dobru cenu. Šta ćemo raditi sa onom pšenicom koja nije kvalitetna? Eto, ostaje nepoznanica za sve, za sve nas. Imamo je više nego što nam treba, imamo je više nego što je možemo potrošiti u domaćim fabrikama stočne hrane. Da li će ona sa aditivima završiti u mlinovima, pa ćemo i mi jesti hleb od loše pšenice, ili će ostati na zalihama ukoliko cena ne bude se izravnala sa cenom na međunarodnom tržištu, to ostaje otvoreno pitanje. Ali znači tu niste optimista vezano za generalno, dakle prosek pšenice u Srbiji, niste optimista da će krenuti neki veliki izvoz po ovoj ceni na međunarodno tržište, pre svega nama je najvažnije tržište regiona, je li tako? Kako tu stoje stvari, ima li tu prodaje, raspituju li se kupci Bosna, Crna Gora, Albanija, susjedne zemlje? Mi smo prošle godine izvezli negde oko 700.000 tona pšenice na veliko međunarodno tržište i samo negde manje od 300.000 u zemlje regiona. Znači, značajnije međunarodno tržište za nas nego zemlje regiona. Kada imamo dobar rod, onda zna se da nam u zemlji regiona možemo plasirati svega između 300.000 i 400.000 tona. Sve kad su viškovi preko toga, mi moramo plasirati na međunarodno tržište. To je naprosto takav odnos na samom tržištu, ovom regionalnom.
Ove godine je rod pšenice manji nego prethodne godine, manji je za negde oko 600.000 tona, što zbog nižih prinosa, ali i zbog da značajno manji zasejanih površina, pa će pritisak na međunarodno veliko tržište biti manji. Ako ništa, onda zbog tog manjeg roda. Što se tiče tržišta regiona, mi smo to tržište izgubili u prethodnih pola godine. Izgubili smo sa našim visokim cenama i oni su naprosto potražili pšenicu kod naše konkurencije. Sada bi trebali da ga vratimo. Možemo ga vratiti dobrim cenama i dobrim kvalitetom. Da li ćemo imati jedno i drugo, ostaje ipak da pokaže vreme. Vreme, vrlo ovako diplomatski odgovor, gospodine Sakoviću, ali znači, ako neko ima kvalitetnu pšenicu, vi mislite da to ipak može da ide na gore, na našem tržištu, u suštini, možda malo ljudi zna, što se tiče kvalitetne pšenice, naši mlinari bi možda i volili da uvezu pšenicu čak iz inostranstva, ali tu postoje neke barijere, pogotovo naspram Mađarske za kvalitetnu pšenicu, recimo, koja bi jedno bila interesantna. Tako da možemo da kažemo da onaj ko proizvodi kvalitetnu pšenicu u Srbiji, da je taj ipak u nekom malo boljem položaju što se cene tiče. Ako je ne proda, ali ko je otkud kad naši silosi nisu ni opremljeni ili vrlo mali broj njih je opremljen da uopšte razlikuje kvalitet. Znači i do njih je, do silosa, što ne razlikuje kvalitet od neke druge pšenice. Ako govorimo o velikim silosima, oni su skoro svi opremljeni i svi razvrstavaju po kvalitetu. Problem se pojavljuje u podnim skladištima, kako pravnih lica, tako sve više i fizičkih lica. Naime, veliki deo poljoprivrednih proizvođača su nekadašnje hale za mehanizaciju pretvorili u podna skladišta za pšenicu. I tu nema razvrstavanja, kao ni u velikim podnim skladištima koje mogu primiti po nekoliko hiljada tona, jer naprosto ne postoje uslovi. Nema više usepnih koševa, nema više ćelija, sva roba se meša i ide zajedno. Ali sa druge strane, veliki proizvođači, kad kažem veliki, mislim na naše individualne proizvođače, kako je to sad popularno, farmere koji proizvode pšenicu na 50 ili 100 hektara, oni analize vrše pre žetve. Oni sa analizama odlaze kod određenih mlinara i sa njima sklapaju dogovore koji ne važe za ostale. Naprosto nude kvalitet i za taj kvalitet budu bolje plaćeni. Taj kvalitet je već nagrađen. Znači, kvalitetna pšenica se prodaje između 18,50 i 18,80 na današnji dan, recimo. A manje kvalitetna pšenica se prodaje po 17 dinara. Tu je već po kilogramu bitna razlika. Ne možemo reći da je mala. Da. Ta razlika može samo da raste i da se povećava, neće se nikako smanjivati. Da, recimo, vi imate 1000 tona pšenice, vi lično, srednje kvalitete u Srbiji, da li biste sada prodali ili biste je čuvali? Kad sve imate u vidu, troškove čuvanja, dakle, nemate vaš silos, kako god, da li biste prodali ili biste čuvali? Znači, ja bih to rekao ovako, ako imam pšenicu koja ima manje od 75 hektolitra, ja bih je prodao odmah. Odmah, po bilo kojoj ceni? Po cenu se zna, ono je tu negde oko 17, a dobar trgovac može, odnosno dobar proizvođač kao trgovac može postići možda i nešto na koju paru više, a ako bi pšenica bila kvalitetna, izuzetno kvalitetna, onda bi je sačuvao. Hvala, gospodine. Da, rekao bih, sačuvao. Zašto bih sačuvao? Upravo ono što ste pomenuli malo pre. Naši poljoprivredni proizvođači su zaštićeni sa carinom od 16% od uvoza pšenice. To nije mali iznos. Za toliko naša pšenica može da bude i za toliko je bila skuplja u prethodnom periodu od najbliže konkurencije. To je ono na šta oni mogu da računaju. Da. Hvala gospodine Sakoviću, od vas uvek interesantne informacije. Naravno, svako ima pravo da radi sa svojom pšenicom šta god želi. To je doslovce njegova imovina, ali ispred žita Srbije koji okuplja najveće proizvođače i otkupljivače pšenice, ali tako, to je vaš zvaničan stav, ovo što ste sada rekli vezano i za kvalitet i za cenu. Mi se zahvaljamo našem dragom Vukosavu Sakoviću na ovim korisnim informacijama. Poštovani gledalci, mi sad idemo sa ovih malo severnih tema, kao što smo i obećali, idemo na jug Srbije da vidimo kako se bore sjajni mladi poljoprivrednici. Težak je život na jugu, ali može da ima i prednosti. Evo kakvih pričamo o slatkom Bostonu i Žitorađe. Prošle nedelje videli ste kako izgleda baviti se poljoprivredom u planinama, ali ove nedelje smo posetili jednog sjajnog mladog poljoprivrednika sa juga opština Žitorađa, mesto Samarinovac. I da, ovako izgledaju mladi ljudi koji će naslediti srpsku poljoprivredu, kao Stefan Prokić koji ima 5 hektara bostana i nekoliko hektara povrća, što u zatvorenom, što na otvorenom.